Haydi. Odgrisa. God. Fyfja. Brate, pogotovo pošto ovaj crnom krevet, znači katastrofa. Mislim, dobro je. Kakav si inače, ovo je super. Moram malo dođi za sebi. I cijelo, dobrodošli u najnoviji klip. Čisto naglasim da sada da će klip biti sa ofarbanom kosom, pa možda neki klipovi će biti sa starom kosom. Malo će biti zbunjujuće, ali posle nekog vremena će to malo se stabilizuje. Uglavnom, te sam počnem ovu priču, tačnije ovaj klip, sa svim mojim frizurama. I zašto se uopšte ofarbu i jednu frizuru? Jer svi znamo da se samo devojčice farbaju. Jesi ti slažu da se samo devojčice farbaju? Ne. I ja sam. Pa ti si jedin muškarac koga znam da se stalno farbaju. Pa da, zanimljivo je. I ja sam vratno jedini muškarac kojeg znam da se stalno farbaju. Ne znam što radim. Zanimljivo je. Uglavnom, počnem od moje prve frizure kada sam se rodio. Nemam sliku od toga, ali kada se rodio imao sam kosu. Bila je retka, bila je... Ne. Sljedeća frizura u mom životu, isto tako nemam vjerojatno slike, je bila šerpa. Gde bi stavio šerpu na glavu i bi se ušišao okolo. Dugo vremena me i tata šišao, kasnije sam krenuo kod frizera i tu se pojavila ta neka moja prva basic frizura koju vjerojatno svi imaju. I negdje u srednjoj školi mene mama ubedi: "Sine, ti imaš tako lijepu kosu, što ti ne bi pustio kosu? Tvoj tata je baš kad bio mlad imao lijepu kosu. Pusti malo šiške, bar imaš." Ja sam ja pustio, sam počeo namještati na frizuru i hvala vam što ste me ubedila. Vratno me to nisi ubedila, nikad se ne bi nije ofarbao, vratno bi i dalje ceo život imao istu frizuru. Sjedila mi se frizura i to je to. Sada krećemo sa prvim farbanjem. To je bila samo bela frizura, malo gore, bela kosa. Odvijek sam želio da imam belu kosu, vratno to zbog Eminema, iako je on bio plav kad se farbao. Uglavnom, htio sam da imam cijelu belu kosu i prvo farbanje nisi imao hrabrosti, tako sam ostao na samo gornjem dijelu glave belo. Ispod sam nagovorio sve svoje prijatelje da se ofarbaju. Sljedeća frizura je bila skroz plava, ali plava kao ova majica. To je naravno stuberi boja, to je bila, da kažem, najveća promjena što tiče moje frizure. Totalno mi se sviđalo, bio sam oduševljen. Nakon toga došla je na red šarena frizura koja je ono... previše, ali definitivno se svima najviše svidjela. Kao i samom Tiboru, definitivno je bila najšokantnija, to je sigurno, a i meni se na to sviđalo. I onda smo došli do toga da sam ja puštao kosu za naš film 2020, koja je sada 2020, što je malo čudno sad kad to kažem. I u tom filmu sam imao transformaciju sa duge kose na ćelavu kosu, to je bilo jako smiješno. I zato sam posle toga bio ćelav. Najgora odluka definitivno, od svih moje frizura, ćelavost je bila najgora. Posle ćelave glave slijedila je potpuno bela. Iako ovu boju sam htio od samog početka, desila se 2-3 godine kasnije. I onda je i ta kosa izrasla, pa sam se opet dobelio, što mi se isto jako svidjelo. I na kraju dolazimo do ove moje finalne frizure. Mislim da mogu da kažem da je ovo jedna od najluđih frizura koje sam do sada imao. I pogledajte. I da se ošišam, god sam prolazio što imam tu neke dlake čudne. To je sasvim normalno. To što mi je rijetka brada, to je sasvim normalno. Idemo kod Tibora. Tibor se preselio, ne znamo gdje je. Jej, trebam da ga nađemo, jedva čekam im studio. To nije studio, to je frizerski salon. Sada smo na 50 metara od toga gdje je pre bio Tibor. E sad, gdje je sada? Ja mislim da znam gdje je, ali vratno nisam pravo. Uuu, stigli smo, čak da se izoštri. Wow, sviđa mi se. Profesional čovjek. Ćao. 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 Jesi. Evo, dobro, sad ću ja dom. Aha, Darija, ne znam se parkira, hihi. Dobro izlaza sada, dobro izlaza. Uuu, jako je dobro. E, Tibor. Pa, vidiš, malo se ranije došli. Ej, pa dam. Jako čudno od nas. E, ostalo je ovaj crteži ostao. Mi se sviđa. Šta je ovo? Kasniš, brate, šta je to? Ja sam namjerno kasnije, ja sam znao da ćete vi kasniti. E, a šta smo mi bili? U 10 do 2 smo došli već. 10 do 2 smo došli. Hvala. Ćemo ga u
šišati. Zaraso, on je bio ovdje u Subotici već jako dugo, pošao stalno u Beogradu. Sad je već vreme malo da ga sredimo. A što se boja, ja se me zove Zulufa. Pogled ovo i pogled ovo. To je razliku. Znači, užasno. Šta mi u stvari danas radimo? Do čega smo mi ovdje? Farbamo se, ne? E, a posle ovog mora biti riđenom. To mi je želja ne vidim. Ali bradio mi da ti riđenom. Za sljedeći put dopuštam bradu, a? Ne. Nemoj, ne. Nikako. Ne. Čekao sam da kažem to. Brada ne. Ovo je onaj proizvod koji peče. Deco, nemojte ga koristiti. Pecka. Pecka. Kako se nekako da ne pecka, tako mi se počelaš više pecka. Peče me uvo. Boli me uvo. To je to. Space Shuttle. Nastavlja se tradicija, idemo na burek. I što imamo i oboje roze na glavi. Matching. Ovo je greh prema čovečanstvu. Pogledajte ove savršene krugove. Pogledajte ovu jednu. Photoshop. Hvala. Kako neće primetiti, imam oči dizajnerske. Sve što nije normalno me nervira. Znači ti sam sebe nerviraš. Da. Znači ova pekara je pre bila jedna od najboljih, pa se promijeni ukus, ali vidim da se sad vratili na staru. Nismo jeli burek. Daj ne, oprosti nam. I vidimo da li se pekara Evropa vratila u život. Nemogu. Un reverse car. Šta bi god se radila da je Tibor? Vidi, evo ga Georgi. Georgi se slika, on je model. Georgi model? Da. Peče li peče? Da vidimo šta nam je prodavnica poslala. Jolo. Ne znam zbog bureka zašto sam skinao u kesu, ali mnogo mi je bolje. Wow! A vidiš se? Vidim se, da. Lale. Znači ja ću prvo izvući na belo, pa onda na roze. Yes! Znači duplo pečenje. Kad je prašće, ne pečemo ovoliko. Pa vidi, već bi bilo kad bi mogli još malo da okrićemo, ali dobro se. To sam otak malo ovdje. Sad ide najbolji deo. Od bolje same frizure. U životu je sve prvo noć pa dan. Da bi živo moraš prvo da patiš. Uf, dobre. Ne naježio se sad. Jawline check. Ti nemaš jawline. Vrat je spojen s glavom. Kako se ti zoveš? Patrick. Head and shoulders. Da ti vidim kada si župcac. Jo, ja sam zaborio kako ova promjena bude. Losing my mind. Sad se jeminim. I'm a spiritual, lyrical individual, skipping and flipping them. Je li ovo peče ili ne peče? Ne, direktno. Tibor, je li ovo dobra boja? Malo pa je baš pink. Je li mene prankujete da ja kao ne znam? Moguće Tibor mene... Ovo je lijepo hladno. Ovo će ovo biti pastelna roza, pošto delo je kao ultra roza. Možda će biti zelena, otko znam. Vidim ja da su zeto počela baš lijepo, onako da mažu i obr već. Znam da. Kako je krenula. Ja bukvalno gledam u gledalo i ne vidim sebe. Kako misliš ne vidiš sebe? Tu nisam ja. Imali trolovi. Da. Iglica, trolča. Čak se osjećam kao da igram Simpsona, na kao pravi neki sad karaktera. Neko ovaj stavim u novu kozu. Znači, ovo je gotovo nerealno. Kako lijepo mirišiš? Ja se bojim za sebe, gledaj ovo. Thank you.
Ja nikako ne vidim razliku da radio. Posjeći s ovim. Ne može. Koma za grkljama. Da. Dosta. Ma šta? Pa dobro, nije pastelno, brate. Čekaj, kad se osuša, bit će pastelno. Vidiš kako ti ovde pastelno? Trla mi glavu, ok te. Boja treba da se pere. Puda tu svetlosti ovde ima, pogledaj kako je lajce. Daj, pali neku lampu, molim te. Nije pastelno. Svetlim džaba nije pastelno. Koliko ti pa sveca? Ko je tada se zvarilaš? Ne mogu da verujem. Ček samo. Porediš bojima. Pa dobro, boja, ovo je više kestena stara. Ovo izgleda da je brown, brate, pod bojima. Nije mi jasno kako svaki put uspemo se nadmašimo. Kako sad mami pred oči? Kako ja njoj pred oči? Daj kačke iz govaca, molim te. To mi je jedini spas. Ovo je svakodnevni život, ovo kad vidi mamu. Ha, te ludo je. Aha, da. Smršao sam bio takav maneken. Sad sam plus size budala. Wow. Brutalno, ekstra, sva mi se sviđa. Je li imao iko bolju boju kose u zadnjih nekih dana u ovom salonu? Glupo pitanje. Otkri sa vama. God, sićo, kako si? Kako Jimin izlaš? To sam ja rekla. Aaaa, Jimin, my babe, aaa, Jimin. Pronađi razliku. On je lijep. Da. Hvala. Ne ti, Jimin. Šta si ti mislila, isi to? Ja sam nekao on to, ne znam koga sam mislila. Koga si mislila? Ovo je samo za jedicu. Fake it love. Oh my god. Fake it love. Oh my god. Fake it love. Oh my god. Znači, plan mi je da uđemo ovako s kapuljačom i praviti se luda dok Eva ne kaže da skinem kapuljaču. I onda ću da pobegnem u BG. Smart move. Nervozan sam. Ne smijem da vam pokažem. Dobre. Nisu skontali. Šta ima u frižderu? Kolači može. A ništa, rekao ti bo da ti se isprstim. A šta se ima? Brate, špogoda portovica sa mnom krevet, znači katastrofa. Što tako roze skroz? Nisam teo tata, teo sam bolj kao kačke trozu. Pa bolje bi bio kao kačke fiska. Mislim, dobro je. Kakav si inače, ovo je super. Bežim ja nazdu frižda. Prvo mamin sok. Ne, dosta. Aj, joj! Ko mi se jako popušao usta. Se jede, jeli? Moram da pipu da se gre. Ko šećerna vuna. Zorica Brunsir, kroz je, brate. Najlepši do sada. Ja ne, šta stavio u kosu? Kako je zajedno? Najlepši peto iz žednika. Prankovo me friza. Dobre?
Nisam pravo, zato što... Hoće ti otpasti kosa? Neće, ja spavam stalno. Kako ste mi učinili? Pa slad. Ali imaš kao neko...